Dragi članovi, dragi gledaoci, dobar dan. Hvala vam što ste izdvojili vaše vreme za još jedno izdanje Ask an Expert formata online događaja Srpske asocijacije menadžera. Danas smo u nešto malo drugačijem okruženju, u skladu sa epidemiološkim uslovima i vakcinacijom. Pozdravljamo vas iz sama uživo. Veliko mi je zadovoljstvo da je moja današnja sagovornica i gošća Biljana Bogovac. Biljana je partner u sektoru revizije u Big Four kompaniji PricewaterhouseCoopers, takođe članica upravnog odbora sama i naša zlatna ambasadorka. Biljana ima preko 20 godina iskustva rada na važnim konsultantskim poslovima u Srbiji i Australiji. Takođe je i ovlašćeni revizor u Srbiji i Crnoj Gori. Ako mogu da dodam, Biljana je i mentorka u našem mentorskom programu i onako sa velikim zadovoljstvom deli svoje bogato iskustvo, na čemu smo joj zaista zahvalni, a služi mnogim mladim menadžerima, posebno ženama, kao uzor, znači sve one koji žele ovakvu profesionalnu karijeru. Naša današnja tema i ono što ćemo razgovarati sa Biljanom je tema održivog razvoja kroz ESG platformu, platforma Environment, Social and Governance, odnosno platforma za očuvanje životne okoline, društvenu politiku i korporativno upravljanje, za šta je Biljana lider za region jugoistočne Evrope. Pa da poslušamo razgovor sa Biljanom. Naša današnja tema jeste održivi razvoj, zapravo ta platforma koja se naziva ESG, Environment, Social and Governance, ili kako negde prevodimo platforma za zapravo okolinu, je li tako, za životnu okolinu, društvene politike i korporativno upravljanje. I zašto smo izabrali ovu temu? Razgovarali smo da mi kao menadžeri treba da se bavimo i nekim temama koji nisu samo goruće, svakodnevne, operativne, već ovim temama koje su dugoročno važne, koje su važne za naš kvalitet i života i rada i kako ćemo ostaviti i društvo i planetu generacijama koje dolaze zapravo i koje će voditi računa, nadam se, malo više nego mi. ESG zvuči ovako rogobatno u našim ovde uslovima, ali šta znači zapravo to i o čemu se priča u svetu, pošto znam da si lider zapravo za ovu platformu za region jugoistočne Evrope, pa nam malo približi ovaj termin. Ja sam sa zadovoljstvom preuzela tu ulogu. ESG za mene znači puno više od samo zaštite životne sredine i socijalne, da kažem, inkluzije. Ono što smo svi shvatili, pre svega kao ljudi koji vode ozbiljne biznise, jeste da ovako više ne može. I ako pogledaš u toj skraćenici, governance stoji na kraju, a ja bih rekla da je governance u stvari kako se mi tu ponašamo. Ali ne kao fizička bića, nego kao organizacija, kao preduzeća, kao neko ko stvara vrednost, a Boga mi pomalo i oduzima vrednost. Tako da ESG jeste jedna veoma, veoma važna tema. PricewaterhouseCoopers je globalno pokrenuo veliku inicijativu i mi u tome svi treba da učestvujemo, a ja sam na sebe preuzela ulogu da u jugoistočnoj Evropi vodim tu inicijativu. O čemu se zapravo radi? Radi se o tome da ESG je postao, kako kažu mnogi stručnjaci, nova digitalizacija. Tako da, ako se setiš unazad par godina, svi smo samo pričali o digitalizaciji, sad je nova tema došla. I zašto je to tako? Pa evo, moje lično mišljenje je da je COVID u stvari probudio u ljudima svest o tome da takve vrste promene je neophodna. Druga stvar, mnogi pokazatelji, mnoge analize, mnoge stručne studije koje su rađene su ukazale na to da u stvari vremena nema. Dakle, sad treba da krenemo da radimo na tome kako bi se stvari promenile. Ono što je jako bitno, to više nije tema, potrebit ću engleski termin nice to have, to je tema koja je sad postala u stvari must have. Tako da mnoge regulative, zakoni koji se donose na svetskom nivou vode ka tome da više to neće biti opcija za bilo koga od nas, nego ćemo morati da pratimo i zakone i standarde i da se prilagodimo toj vrsti poslovanja.
Meni je izuzetno drago zato što je biznis taj. Do sad je bila, da kažem, akademija, jedan deo društva koji nije konkretno bio deo poslovnog sveta ili jeste na marginama poslovnog sveta, ali mi je izuzetno drago da konačno poslovni svet, velike korporacije, dakle ljudi koji zavise od te povezanosti u svetu i saradnji na tom globalnom nivou, postaju oni koji će da nose tu promenu. Tako da, eto, to je da kažem, i važnost. Ja bih rekla i da moramo da delujemo ne tako usporeno kao do sada. I druga stvar, ne možemo biti reaktivni. Dakle, moramo da sprečimo neke stvari da se ne dese, a ne da reagujemo kad se desi. Ajde da pričamo malo o tome šta znači to zapravo u praksi. Vi ste velika kompanija i hvala Bogu dolaze uvek prvo trendovi i do vas i onda preko vas čujemo i mi. Šta znači to kada neka kompanija odluči da poštuje pravila ili već da se priključi toj platformi? Šta to znači zapravo u praksi? Pa ćemo onda pričati možda i o srednjim preduzećima. Pa evo, mi smo jedna od firmi koja je rekla da želimo da dostignemo net zero do 2030. godine. Ja mislim da je to poprilično ambiciozno i da svi smo jako uzbuđeni da smo deo te ambicije. Ono što mi radimo vrlo konkretno jeste u svoje interne procedure uključujemo stvari kao što je ograničavanje putovanja avioprevozom tamo gde je to moguće. U toku COVID-a smo bili svi svedoci i još uvek smo svedoci da dosta stvari može da se dešava bez fizičkog dolaska na lice mesta, kontakta i tako dalje. Tako da, eto, i ta digitalna rešenja koja smo promovisali u poslednjih 3 godine su nam pomogla u tome. Druga stvar, čak i to putovanje pokušavamo da potenciramo da to bude putovanje vozom. Dakle, nekim sredstvima koja koriste obnovljive izvore energije, manje zagađuju okolinu i tako dalje. Sad, kad to kažem, onda to znači da se sve, kako bih rekla, prati i meri. Dakle, mi želimo svake godine da izlazimo sa izveštajem koji će vrlo transparentno da pokaže kako smo postavili te ciljeve, koju vrstu podataka prikupljamo i dokle smo stigli. Dakle, mislim da je to jako bitno, jer ako se to ne radi, onda to ostaje samo mrtvo slovo na papiru. Konkretno, šta još? Mi kao kompanija, dakle, zapošljamo veliki broj ljudi, uglavnom kancelarijski prostor koji iznajmljujemo u svim zemljama, trudit ćemo se da to budu zgrade koje su po najvišim standardima energetske efikasnosti sagrađene, tamo gde je to moguće, naravno. Mislim, sad pričamo o globalnom obrajsu. I mi svi imamo, da kažem, u svakoj svojoj zemlji ciljeve i plan na koji način ćemo to da postignemo, na koji način će se to meriti i šta treba da izveštavamo, jer je jako bitno transparentno izveštavanje. To je jedna od velikih tema u okviru ESG-a. To znači niste se zaustavili na onome samo manje štampamo, znači to su daleko veći ciljevi i mislim da treba da se priča o tome. Ja znam da vi dolazite zapravo iz tog globalnog tržišta, ipak ovde ima i jako puno malih i srednjih preduzeća koji se ugledaju i koji čuju o tim trendovima od vas. Kako mi da iskomuniciramo to zapravo ka našim kompanijama i zapravo koliko će to biti važno za neku buduću saradnju tih kompanija sa međunarodnim kompanijama na međunarodnim projektima, jer ako je to negde propisano, ako su, ne znam, pročitala sam da je veliki broj zemalja to potpisao i broj kompanija, to će vjerojatno promeniti i za nas. Apsolutno. Mislim, kad pričamo, dakle, o tim nekim komitmentima koje smo svi dali, uključujući i zemlje koje su obećale da će do 2050. 80. da ostvare određene ciljeve net zero. Dakle, pričamo o nečemu što mora iza sebe da ima konkretan plan. A taj plan može da bude podsticanje na jedno društveno odgovorno razmišljanje samo zato što je to, da kažem, kulturološki ispravno, pozitivno i tako dalje, a može i da bude plan na koji će nas neko naterati. Mislim, sad,
Zašto to govorim? Zato što multinacionalne korporacije koje su u svojoj strategiji rekle da žele da ostvare određene ciljeve u okviru ESG-a, one će svoju saradnju kroz sistem vrednosti, dakle od svojih dobavljača i ka svojim kupcima, da standardizuju i da ga naprave tako da one neće hteti, neće moći da sarađuju sa onima koji nisu deo celokupnog lanca vrednosti koji podrazumeva određene ESG komponente. Tako da, kako mala i srednja preduzeća, pa bojim se da neće biti baš puno ni opcije, jel, ako želite da imate dobavljača ili kupca koji je veliki, da se prilagoditi standardima koji će oni zahtevati. Finansiranje, jedan izuzetno sad velika tema, znači banke dobijaju jako povoljna sredstva ukoliko će ta sredstva plasirati u obnovljive izvore energije, takozvani green financing, imaće potpuno drugačije uslove. S druge strane, oni kojima će taj novac biti dostupan će morati da pokažu u svojim poslovnim planovima da su postavili ciljeve i izveštavali. Onda firme koje planiraju da se prodaju. Dakle, nije sad više stvar due diligence u smislu poslovnog, finansijskih rezultata, šta smo uradili i tako dalje. Deo toga će biti ocena njihove politike, strategije i merenja u odnosu na ESG. I mi već imamo takve zahteve. To je takozvani ESG due diligence. Tako da mi se time već bavimo i klijenti to već traže, jer su svesni da njihova vrednost na tržištu raste sa tim kako su oni kotirani u tom pogledu. Vi već imamo već svetski uspostavljene indekse koji mere firme i uspešnost firmi u odnosu na ESG. Dakle, hteli ne hteli morat ćemo, kako, to ćemo zajednički. Mislim, mi smo moramo da osvestimo, da. Apsolutno. Dobro, znači, ajde da napravimo neki, kažem, rezime, prosto da negde naglasimo da ovo nije rezervisana tema samo za velike kompanije, da će važiti i za mala i srednja preduzeća, za sve one koji žele da sarađuju sa većim kompanijama, koji žele da sarađuju sa inostranim, da li kupcima, dobavljačima i uopšte i koji nekada i u budućnosti možda žele da se prodaju nekim od takvih klijenata. Znači, da pomenemo da ipak da ta platforma podrazumeva i razmišljanje i o smanjenju gasova i korišćenju, ali tako, obnovljivih izvora energije, o smanjenju emisije štetnih gasova, o tome si rekla za net zero efekat. To ovako zvuči možda futuristički, ali zapravo već je tu i to se poštuje. Da li možda možeš da kažeš kako, da li bi zapravo naše kompanije već sada morale da naprave neki plan ako imamo recimo neke ciljeve do 2030. koje se najčešće pominju? Da li je to nešto što bi trebali danas da im poruči? Ja strašno ne podnosim one tipične floskule koje kažu mi smo već zakasnili na nečemu. Mislim, nismo zakasnili, mislim da je sad vreme, ali iskreno za svaku tu ostvarenje bilo kog cilja u okviru ESG-a vam to ne može da se desi preko noći. Mislim da su u pitanju godine. Ne meseci, nego godine. Tako da i kad prave strategiju, naši klijenti, na primjer, ne znam, veliki retail lanci, oni strategiju prave tako što odseku deo nečega, naprave od, ne znam, 30 i nekoliko KPI-eva koje mogu da prate. Oni kažu, ajmo ove godine 8. Sad, to vam pričam za kompanije koje imaju ogroman kapacitet, toliko veliki broj ljudi koji sve to mogu da sprovedu u delo. Dakle, mora da se krene relativno brzo ili uskoro, kako bi za nekih 3-4 godine neko uopšte mogao da izađe sa vešću da se time bavio i da je nešto postigao. Bez obzira na sve komitmente. A komitmente ima jako puno. Mislim, po vestima čujete. Dakle, sve velike konsultantske kuće kao što je naša, dakle, velike proizvodne, farmaceutske, dakle, ceo jedan spektar, čak i finansijske institucije, jako puno njih, i onda države koje su napravile komitmenti, kao što znaš, potpisale su sve sa UN-om treaty, da se sve komituju na određenu vrstu
rezultate iz tog domena. Tako da treba krenuti odmah i treba krenuti nekim malim sigurnim koracima, ali ESG nije nešto čime možete da se bavite tako što ćete popraviti, staviti natpis neštampaj ako nije neophodno u potpis svog maila. Dakle, ESG je nešto što kreće od strategije. Dakle, ako ste na bordu sa izvršnim direktorima, ako raspravljate o velikim stvarima za budućnost svojeg preduzeća, to je mesto gde treba da pričate o ESG-u. Jednostavno da posmatramo da je to jedna obaveza koja zapravo nije sad obaveza, ali će biti obaveza, kao što su bili neki standardi koji su mnogim kompanijama olakšavale da se uključe i u te velike i lance vrednosti i ostale ugovore, recimo sa kompanijama koje su iz sveta. Prosto to je jedan standard. Sada to ne zove se standard, ali prosto je način razmišljanja. Takođe, važno je da kažemo da je ipak to strateško pitanje, ne može to sada na nivou pojedinca, mada mislim, ono što si pomenula, da se jeste malo promenila svest uz COVID. Svesni smo više i tog vazduha koji dišemo i da li je zagađen, nije zagađen i malo prirode, koliko je potrebno da je čuvamo, tako da je možda i pravo vreme da se priča o ovoj temi. Znači, neke ESG, net zero efekat, neke su skraćenice o kojima ćemo morati da razmišljamo i u budućnosti. Pošto je jedan deo ove ESG platforme i zapravo to su i društvene politike i etička odgovornost i etičko poslovanje i odgovorno poslovanje, možda je sada prilika malo popričamo o jednoj temi koja nije baš vezana za životnu sredinu, ali jeste za društvo. I razgovarale smo o rodnoj ravnopravnosti kao jednoj temi koja možda je negde kvačica negde u nekim kompanijama koje treba da ispune, ali zapravo je vrlo važna tema i da je COVID dosta ovako stavio na dnevni red. Kakve su vaše iskustva i sa klijentima ili uopšte ovo što smo i čitali u novinama i sve to ovih meseci, kako malo da se više osvestimo, a da nije samo mrtvo slovo na papiru? Da, evo reći ću ti ove dve stvari. Radili smo studiju koja je objavljena negde oko 8. marta ove godine, koja je pokazala da se zastupljenost žena samo u zaposlenoj radnoj snazi smanjila na nivo iz 2017. godine, samo za godinu dana COVID-a. Tako da, kad pomislimo na neke ciljeve koje smo ostvarili i činjenicu da za godinu dana su rezultati verovatno dugogodišnjeg rada na toj temi u stvari da su potpuno izbrisani, za mene je to poražavajuće. I onda se pitamo kad ćemo se vratiti na nivo iz 2017. Dakle, ovde sad ne pričam čak ni o equal pay u smislu zarade, da kažem, nego pričamo o mogućnosti i situaciji u kojoj žena može da radi. Jer šta se desilo u COVID-u? Svi smo ostali kod kuće, oni koji su mogli da rade od kuće radili su, ali su žene na sebe preuzele vođenje domaćinstva koje je sad uključivalo i decu koja ne idu u školu i tako dalje i sve se to nekako urušilo, ta ženska sloboda i svi ti uslovi koji su omogućavali da žena zaista bude ravnopravan član porodice koji ide na posao, ima svoje obaveze i tako dalje. E sad, druga stvar koju bih vrlo rado da pomenem jeste da smo mi skoro učestvovali u jednom vrlo lepom projektu zajedno sa našim konzorcijumskim partnerima koji je UNDP finansirao, gde smo radili na temu nasilja u porodici koje je na neki način bilo podstaknuto ili izazvano COVID-om. I tu su rezultati poražavajući. Deo rezultata tog projekta je negde ugrađen i u neke smernice koje će biti u nekim našim zakonima. Tako da to jeste jedna velika tema. Disparitet u celom društvu je inače prisutan, ali rodna ravnopravnost postaje poseban problem zato što se bilo kakva kriza, kao što je ova COVID kriza, nekako opet sruči na pleća žene. I negde opet žene budu te koje trpe najvećim delom. Tako da se ESG bavi time, jer ne možemo biti odgovorni prema životnoj sredini ako u našem društvu ne napravimo uslove u kojima se svi tretiramo jednako. Eto, to je, da kažem,
Dobro, šta možemo mi da, kažem, kao menadžeri da uradimo? Ti si u tvojoj kompaniji na poziciji partnera koja je najviša moguća pozicija. To je zaista, i sećam se kada se to desilo, to je zaista bila i velika vest, ali uopšte kako zapravo ohrabriti i žene da jednostavno da ne suzbijaju svoje ambicije, nego zapravo i da kažu i kad je teško i kada nešto nije u redu, jer vidim da opet nije sve do toga da li je neko mora da nekog zaposli žensku osobu, već i da ostava žena i unutar kompanije. Kako bi mogli malo da posavetujemo, da kažem, naše članove da ne bude samo ženska ravnopravnost, samo opet jedna stvar koju treba da ispune, nego stvarno da razmišljaju o tome? Ženama apsolutno nije lako i svako ko misli da se u poslovnom svetu probiti na najviši nivo, a da si žena, da je lako, mnogo greši i mnogo je naivan. Jedne prilike sam pročitala jednu vrlo interesantnu stvar. Mislim da je bio u pitanju neki poslovni časopis koji je rekao da u poslovnom svetu mušku aroganciju nazivaju samopouzdanjem. Sad, pošto žene navodno nemaju tu dozu arogancije ili, ne znam, nedovoljno često udaramo šakom u sto i povisujemo ton i previše smo blage i tako dalje, to se onda zove nemanje energije, nemanje samopouzdanja i tako dalje. Pa nije baš tako. Mislim da u stvari te neke predrasude je jako teško razbiti i break through the ceiling, da u tom smislu, ne znam šta da vam kažem, jeste delimično deo nekog, kako bih rekla, upornosti, da ste mnogo dugo prisutni i da vas mnogo dugo gledaju i onda nemaju kud, a delimično da imate ipak muškog mentora koji će vas podržati i koji će zaista kroz sve to nemanje samopouzdanja i baš joj je energija niska i tako dalje, da u stvari prepozna kvalitet. Tako da se ne lažemo, uvek je to, da kažem, dvosmerna ulica u smislu dobre saradnje sa muškim delom sveta. Rodna ravnopravnost i ravnopravnost generalno u društvu postaju tema ne zato što se lepo i zabavno baviti time, nego zato što postoje realni problemi. U svetu u kome mi živimo, ukoliko ne budemo imali vrednosti, ukoliko moja firma nema vrednosti sa kojima se mladi svet može poistovetiti i reći ja želim da radim u takvoj jednoj firmi, mi nećemo biti u mogućnosti da dobijemo taj rat za talent, kako mi svi tvrdimo da smo najbolji poslodavci, da svi žele da rade kod nas. Neće biti te atraktivnosti i sve više se menja taj sistem u pravcu nije mi bitno samo materijalno, nisu mi bitne samo plate, bitno mi je da neko ko mi je šef ima tu i tu vrstu ponašanja, da u stvari ona, ako je lider i ako se zove liderom, da i ona podržava žene i da na neki način sad tu ulogu koja mi je data da je koristim u svrhu promovisanja vrednosti. Tako da, šta bih rekla, ja mislim da mi možemo jako puno da uradimo i Price jako puno radi na promovisanju različitosti i takođe promovisanju rodne ravnopravnosti, jer mi generalno u našim najvišim strukturama u Price-u uvek imamo žene. Dakle, uvek imamo prisustvo žene. Sad je samo pitanje koliko to postaje, da kažem, na neki način razmišljanje da ispunimo tick the box, da ispunimo neki uslov, KPI, ili zaista postavimo pravu osobu na pravo mesto. Jer i do nas je. Mislim da nije samo... Nijedna žena ne voli da bude na mestu na kome bi bila samo zato što je žena. Da. U pravu si, nekada ti zahtevi, odnosno standardi propisuju i to negde olakša, jer znamo da je po Kopenhagen sporazumu 40% mora da postoji 40% žena u CEO-ova, odnosno izvršnim odborima u kompanijama i prosto to su sve države potpisale. Ako je to prvi korak, pa ajde da krenemo barem ka tome. Zašto pričamo o ovome? I COVID je doneo ipak tu temu
na sto, to jeste deo i ESG-a i našeg odgovornog poslovanja. Kod nas obično, mislim, zna da skrene u neke druge teme, ali zapravo ova tema ravnopravnosti, jednostavno jednakosti na poslu, pa zašto i da se ne priča o tom equal pay-u, pošto je to, možda sada mi smo imali privilegiju da radimo u kompanijama gde se takve pitanja ne postavljaju, ali ipak postoje mnoge kompanije gde zapravo postoji razlika i mislim da su istraživanje pokazala da postoji razlika u plaćanju. Znači mi kao menadžeri moramo ipak osvestiti da će se i to gledati, bez obzira da li ste domaća kompanija, privatna, porodična, gledat će se i to. To je deo SDG golova koje je uspostavila Ujedinjene nacije. Mislim, nije ih niko izmislio drugi. Znači, deo SDG golova koji su pretočeni u ESG su u stvari procedure kojima vi obezbeđujete da vam ljudi imaju podjednaka prava, da podjednako pravo glasa, podjednako su plaćeni za posao koji obavljaju. Tako da nema tu puno filozofije. Znači, to je način na koji će nas ocenjivati neko sa strane. Mi jako puno radimo sa klijentima da bismo pronašli vezu između njihove konkretnog, da kažem, biznisa, poslovnih procesa i nečega što je merljivo za ESG. Jer ne može da bude potpuno irelevantno za njih. Dakle, ako imamo klijenta koji predominantno zapošljava žene, onda cilj mora da bude da se krene sa zapošljavanjem muškaraca. Mislim, moramo da budemo, kako bih rekla, to nije teorija, dakle, to je praksa. To je nešto što treba da zaživi u jednoj firmi, u preduzeću i nešto na što svi trebaju da budu ponosni. Dakle, mora da bude relevantno. Ne može da bude izmišljeno. I veliki challenge u svemu tome je izveštavanje. Mi ćemo sad biti obavezni i Evropska unija propisuje već standarde i mi čak i kao revizori ćemo biti u obavezi da izvršimo reviziju tih izveštaja koji kažu da firma ima, na primer, postiže, potpunu jednakost u plaćanju muškaraca i žena. I morat ćemo to da proverimo. Da, smanjuje emisiju CO2 za 20% godišnje. Mi ćemo morati da to proverimo. Sve te izjave u tim izveštajima morat ćemo da proverimo. Dakle, moramo da znamo mnogo o tome. Tako da na tome konkretno radimo. To je važno i zbog novih poslova i zbog pozicija naših kompanija na evropskom i svetskom tržištu, ali i ovo što si rekla, i zbog novih kadrova. Znači, mladi koji i tekako čitaju i šta su sada emisije preduzeća i vizije i koliko poklanjaju pažnju životnoj sredini, to je jedan od uslova, znači ne svodi se sve na platu, isto kao što se neće svoditi sve da izveštaj bude samo da li ste u dobitku ili u gubitku, već šta ste ispunili od drugih. To je nešto što bi stvarno trebali da poručimo i našim članovima i široj javnosti. Sledeći put kad budete išli na razgovore sa nekim međunarodnim partnerom, razmišljate ili ima tu žena za stolom i kakvi su vam podaci o carbon footprintu i sličnim stvarima. Dobro, mislim da je ovo isto jedna važna tema koja nije trenutna i goruća, ali je važna za neku budućnost i održivi razvoj. Ajmo sada malo, ako možemo još da popričamo, evo sad smo pomenuli i taj carbon footprint, samo me zanima uopšte koliko se priča kada vi razgovarate sa klijentima, koliko je to tema za njih važna? Sad ću vam reći, znači ja u jugoistočnoj Evropi na nedeljnom nivou imam jako puno sastanaka, recimo da ih imam 50. Od 50 sastanaka sigurno je 15 na temu ESG-a. Tako da goruća je tema. Sa kim razgovaramo? Evo možda i to da pojasnim. Sa bankama, osiguravajućim društvima, velikim trgovinskim lancima, sa diversifikovanim lokalnim grupacijama koje imaju biznise u turizmu, u hotelijerstvu, možda imaju malo prodaju, veleprodaju i tako dalje. I jako su diversifikovani i za njih uspostavljanje ESG strategije je veliki izazov. Zato što svi ti biznisi imaju potpuno drugačije uglove gledanja na ESG. I akcent treba da bude na drugačijim stvarima. Pričamo sa njima zašto? Zato što
su dobili signal od svog kupca ili od svog dobavljača koji ih pita, dobro, šta ste stavili u svoju strategiju za narednih 15 godina za ESG, za narednih 5 godina, gde ste sa društveno odgovornim poslovanjem, šta se dešava sa rodnom ravnopravnošću kod vas. Banke ih pitaju, ukoliko se nešto ne desi sa ovom vašom prljavom tehnologijom ili mašinom koja emituje toliko, zagađuje okolinu, mi nećemo biti u mogućnosti da vam produžimo kredite. Mislim, sad vam dajem vrlo plastične primere nečega što se zaista dešava. Tako da, tema je jako goruća. Stvar je u tome što ljudi ne znaju mnogo o tome i slabo se snalaze u smislu odakle da krenu. Jer zamislite sad situaciju da neko dođe u sam i kaže, dobro, a kako vi stojite sa ESG-om? Kako bi se sad o tome pričalo? Odakle bi se krenulo? Šta bi bio korak 1, 2, 3? Mislim, to su, da kažem, sva ta strateška pitanja u stvari imaju i sličan izazov. Jeste. Čak i mi dobijamo, koji smo, da kažemo, nevladina organizacija, odnosno poslovno okruženje, takve upite kada kontaktiramo sa nekim međunarodnim donatorima. To jeste jedno od tih pitanja koje se pojavljuju kao da su deo neke naše kreditne sposobnosti, odnosno ne kreditne, ali generalno. Da li smo dostojan partner? Apsolutno. Mislim, sva ta finansiranja, ti ogromni evropski fondovi koji dolaze ka nama, ka jugoistočnoj Evropi, ka već postojećim članicama Evropske unije i onim koji to žele da postanu, mislim da se više neće uopšte postavljati pitanje gde će taj novac ići. Ići će sigurno u tom pravcu. Ili bilo koji projekat koji se bude radio morat će da pokaže da ima i elemente toga. To je sigurno. Dakle, to je... Da li planirate možda da napravite neki guidebook za sve nas? Imamo ih jako puno i zovu se playbook. Ali ih imamo tako da ih pravimo po industrijama, jer je prosto različite su. Znači, bavimo se trenutno, imamo veliki playbook za javni sektor, dakle za države, za administracije. Imamo veliki playbook za banke, znači bankarski sektor, za retailere, dakle za maloprodajne lance i imat ćemo, sigurno sam, za druge industrije. Da, imamo za turizam, hotele i tako dalje. Tako da, naravno, jer moramo na neki način da otvorimo razgovor. Da, dobro. Jedna od tema koja se pojavljuje u okviru ESG-a jeste i ta e-mobilnost. Da li možeš nešto da nam kažeš o tome malo više? Da, e-mobilnost je, dakle, tema koja je deo ESG-a. Mi smo sad konkretno radimo na projektu e-mobilnosti u Beogradu koji je finansiran kroz Svetsku banku i sa našim partnerima. Mislim, vrlo uspešno radimo na tom razvoju strategije kako u stvari poboljšati ono šta je najveći zagađivač u našem glavnom gradu, a svi znamo da je Beograd u nekoliko navrata bio na vrhu liste najzagađenijih gradova u Evropi. I obzirom na lošu infrastrukturu, malu korišćenost javnog prevoza, ogroman broj privatnih automobila koji su, da kažemo, znamo svi u stanju kakvom su, to je ogroman problem. Dakle, treba napraviti plan kako sad u Beogradu napraviti infrastrukturu za veću e-mobilnost, tako da vrlo sam srećna što smo na tom projektu i to je samo jedan od projekata koji će pomoći u tom razvoju e-mobilnosti i to je jedna velika tema, deo ESG-a. Da. I ovako, ako možemo sada, kažem, negde da pogledamo, znamo šta rade kompanije i koliko im je zapravo, koliko će biti važno i koliko nekima već važno bavljenje ESG platformom, da li možemo malo da popričamo gde smo mi kao država, kažem, na tome, da li dovoljno radimo i u smislu i zakona i nekih procedura i uopšte kakva je naša negde pozicija u svetu kada je ova tema u pitanju? Pa, ja bih da kažem da mi jesmo negde na početku kao država, mislim da dosta institucionalnih tih, da kažem, pravila ponašanja nedostaje, ali sam takođe svedok da se na tome radi. Dakle, nije nešto o čemu se ne govori i nije nešto o čemu se
da kažem, i država, čime se država ne bavi. Tako da, verovatno smo na samom početku, ali mislim da sigurno sam da imamo tu mogućnost da se prilagodimo svim evropskim zakonima brže od ostalih. Eto, to bi, da kažem, bila neka preporuka. Jer mora država da podrži takvu vrstu ponašanja. Kako ona to može da uradi kroz različite vrste zakona? Pre svega da uvede neke mere koje će da spreče neodgovorno ponašanje, jer, nažalost, kod nas uvek takve stvari prvo daju neke rezultate, a onda da podstakne pozitivno ponašanje. Tako da razvoj, ne znam, obnovljivih izvora energije, da, i društvena inkluzija, mislim, socijalna inkluzija i svi ti zakoni treba da vode ka tome, jer puno će lakše biti kompanijama koje će u stvari primeniti sva ESG pravila tako što će poštovati zakon. Da. Ako je propisano zakonom. Ja ne smatram da za sve da treba da bude propisano pravilo ponašanja, ali za neke stvari stvarno mora i država da zna u kom pravcu se kreće. Ne može država da potencira razvoj industrija koje su primarni zagađivači, a da s druge strane ima cilj da obezbedi net zero do, ne znam, 2040. godine koji je bio naš komitment. Nego sam pročitala i vrlo mi je interesantno da je Srbija u stvari preuzela predsedavanje jednom energetskom zajednicom. Tu stvari energetska zajednica uključuje Evropsku uniju, zemlje jugoistočne Evrope i zemlje koje su crnomorske zemlje, Ukrajinu, Moldaviju i Gruziju, koje sve na nivou država u stvari pokušavaju da naprave tu razmenu i dogovaranje u smislu očuvanja, pre svega, životne sredine i podsticanje razvoja izvora energije koji su obnovljivi. I sad, mislim da u okviru toga je novi proklamovani cilj Srbije da do 2040. godine najmanje 40% energije koju koristimo bude iz obnovljivih izvora energije. Tako da u tom pravcu se krećemo i drago mi je da to postoji. Mislim da je put dosta dugačak, ali evo, lepo bi bilo da se i to dešava paralelno sa tim što mi kao pojedinačno preduzeće radimo, da i država to podstakne. To je dobra je informacija, ali s druge strane nekako se uklapa i u celu sliku. Znači, sve što rade kompanije negde utiče i na državu, zato što se, recimo, i za, ne znam, indeks globalne konkurentnosti različiti stubovi mere različite stvari, a na to ne tiče se samo propisa koje država propisuje i da li smo ih ispunili, već i kako se kompanije ponašaju i to sve utiče i na negde našu poziciju. Ono što jeste naša misija, da ćemo mi pričati o ovim temama i u buduće, možda ćemo ih malo više razložiti. Mi smo sad hteli da uvedemo uopšte ovu temu, da stavimo na sto, ali mislim da ćemo čak ići u to da detaljno pričamo o elementima ESG-a da bi mogli da osvestimo pre svega mala i srednja preduzeća, jer to je nešto što neće proći mimo njih, a možda će im neki budući poslovi zavisiti od toga. To je najvažnije, da bi se uključili u lanac vrednosti, lanac dobavljača i uopšte saradnju sa nekim većim kompanijama, moraju da budu svesni da će se takve stvari gledati. Apsolutno, ja sam presrećna što smo uveli ovu temu. Mislim da bi svima značilo da u sitnim zalogajima da im se neke stvari objasne, zato što je tema previše široka i neke stvari čak se i ne dodiruju direktno i nije baš očigledno kako zaštita životne sredine i društvena inkluzija idu zajedno, ali evo, pozivam sve na razmišljanje. Evo, moram da vam kažem da na globalnom nivou, u poslovnom svetu, stvari idu ka tome da će opstanak mnogih zavisiti od toga kako se brzo prilagode. Kao što nam je ta transformacija i kretanje ka digitalizaciji bio, ne znam, oksigen koji smo svi trebali u jednom trenutku, sad je ovo tema. Dakle, tema je zato što su ciljevi ogromni. Jer postići ciljeve u narednih 10 godina koji su, verujte mi, za razmišljanje, za analizu, vi za neke ciljeve morate da imate dovoljan broj godina da biste imali dovoljnu količinu podataka.
I kako sad to obezbediti ako ne krenemo danas? Šta ćemo za 5 godina da pišemo u našim izveštajima ako nemamo podatke danas? Tako da pozivam na razmišljanje, slažem se da je široka tema, jako je relevantna za sve nas. Neki su više svesni, neki manje svesni, ali verujte mi, kad budete kucali u banku da vam da kredit, kad budete dobili upite od svojih veoma važnih kupaca ili dobavljača, bit ćete šokirani koliko toga niste uradili i sad ste, da kažemo, u nekoj poziciji koja baš i nije zavidna. Tako da na vreme treba početi razmišljati. Pomenulo se samo još jednom da se vratim, mi smo već primetili, to nam kažu naši članovi koji su iz sektora za izdavanje nekretnina, da mnoge kompanije već sada traže isključivo prostore jer ne smeju zbog svojih pravila i zbog nekih, da kažemo, ugovora koje su potpisale sa stranim dobavljačima da ulaze u prostore koji nisu... A to je samo malo onako da se zagrebe, samo jedna koja je već aktuelna. Vrlo aktuelna i sad pitam ja vas koliko tu mogućnost stvara za ljude koji se bave izgradnjom nekretnina, da slušaju, da znaju da treba da grade nekretnine koje će moći da ispune uslove koje evo konkretno nama trebaju. Dakle, mi moramo da iznajmimo prostor koji zadovoljava te uslove. Kako bi dostigli svoj net zero commitment 2030. godine. Tako da, mislim, to stvara i nove mogućnosti mislim da se ne lažemo. Dakle, treba svi, kogod, šta god, čime god da se bavimo, da razmišljamo u tom pravcu, zato što će nas sve to sačekati, ovako ili onako. A možda je ogromna prilika. Ogromna je prilika i možda i prava prilika da se neke kompanije istaknu pred dobavljačima baš zbog takve osvešćenosti i bavljenja ovom temom. Tako je. Evo, već smo sada negde prekoračili naše vreme. Hvala ti puno na ovom razgovoru. Kao što smo rekli, ovo će biti samo je uvod u temu. Vrlo je važna. Vrlo nam je važno da se i naše kompanije što pre osveste, da bi mogli da uhvate ne korak, ali prosto da se uključe u sve svetske trendove. Ovo nije na papiru samo, ovo je vrlo važno kompanijama u svetu a što je najvažnije, bitno je i za nas, za naš kvalitet života, bitno je za mlade ljude koji dolaze da rade kod nas, to im je takođe važno ako želimo da privučemo dobre kadrove, tako da je ovo samo još jedna tema koju ćemo obrađivati u nekom narednom periodu. Hvala ti puno još jednom na razgovoru. Ovo je bila Biljana Bogovac, partner u kompaniji PricewaterhouseCoopers na temu ESG-a, a vi nam i dalje pišite koje biste teme i koje sagovornike biste želeli u ovom formatu, jer je naša dužnost i kao Srpske asocijacije menadžera da se bavimo zaista aktualnim temama i temama za budućnost. Doviđenja za sada i do nekog novog viđenja.